sadva, tu ja vidim. Da, i tu ja vidim, ja dolazim nakon sadva, ja bi se s njim vidim, pobio na nož. Ja dolazim nakon ja sadva vremen, i vidim ga, nema mi tu facu, da, nema mi te oči, ima mi nešto dobro u sebi. Znaš ono, onda ja mogu funkcionirati. Znaš, kad bi ja da ne misli, da misli, to je normalno. Ja sad... Znaš šta ja, zašto ja, kad god sam se pozvao s vama, nikom nije opsao familiju. Za tebe... Rekao sam pičko, jebem te usta, sva. Ja sam znao, ja sam znao reći. Ti si ono na početku, to smo tad imali, ja rekli smo ti da ne, to si sam i okej, okay, kriv. Ali ovo, da ne mislim da si loš, da mislim da si loš, ja tebi pružio ruku. Znaš kako ti mene znaš, ti ne znaš isto kako znaš iznervirati. Care, zato što ti nas ubiješ u moza. Ali nas ubiješ u moza. Ono, druže, ti si mene razočarao totaliza. Ti si mene razočarao. Ja, prošle godine već ne. Već ne. Vidiš, ja sam s tobom sto svađa i moj, nismo dobri. Ja sad kad popijem, čim ja tebe ne gledam, ti noću... Ne, mene čim neko ne dira, ja ti ne diram nikoga. Tako i ja isto. Znaš što je fora, što ja... mene boli kurac, mene može da komentariše ko hoće, da pričam što god. A prošle mene godine... Pravo... A ja ne volim, ako ja nekom ne komentarišem zbog stajovanja, ja ne volim da i mene neko dira. Jeste, zamisli mene koji dođem, komentarišem vaše situacije ili ti moje i ti se cimaš, pecaš na to. A ne gledaš na primjer... Ali gledaj! Znaš kako pogađaju ljude tvoje postupke? Ali tvoje komentarije... Ne, tvoji zadaci niko komentarije, jesi ti rekao ovo mili ne smije niko, ovo budeš, to rekao, mi smo to poštovali, to tvoja devojka. Jesi ti to si izričito rekao? Za psovanje sam ne, za psovanje, jeba to. Ti si rekao, ja im ovo moja Milica neću da niko budu i šta rekao. I niko nije teo da komentariše. Niko nije mi je teo Milicu zbog tebe da komentariše. Ozove se s ovom malom, ja sam 1002 situacije vidio. Pa dobro ja. Ja se javim, ja sam vidite kako riječit, nisam ja Đole. Ja pa dobro, svi ja te vidim. Niko nije ništa vidio. Pa žena, a ti ono vidio. Ja dobro za to je. Vidi. A mogli su te ljudi komentari. 45 sekundi, a naš koji neće ima. Šta ovo, ono, na ovo, na ono, udari na vezu. Mafija, mafija, vidimo se. Ja inače ne volim ljude dirat prvi, nikad nisam ne volim. Ne volim ni ja da dirat prvi. Tako sam bio. Mina! Danas, ti dolazi do nas. A volio sam, ja opasno sam. Slušaj, sad bi te nasprdo najrađa, ali te razumijem. Ne, volio razumijem. Sam je, brate, da, nekada davno. Da, i bili ste dosta zajedno. Nisam godinu dana, brate. Ja kažem Maju, i nisam je... Ja cimnem Maju laktom. Ja kažem, jel moguć ovo, šta je ovo? Kaže ona, bili su, ona je bila s vama otrojiti. Godinu dana, brale. Ja razumijem, ja sam isto vidim tu. E, možda je to ta crta, ali ja tebe kad smo se svađali, nisam te mrzio, nisam te gledao tako, jer vidim i tu emotivnu stranu, onako, dobar si naš, nisi loš li. Dobar si, razumiješ, dobar si. Dobar si, razumiješ, i odrastao si isto u svakakvim uslovima, uvjetima i na svakakve načine i to se na čovjeku. Bilo je svega, ali će ti to... Razumiješ, doći. Da, razumiješ. Sad bi ja tebi rekao ovako pratski. Nije. I neke ljude i neke stvari i onda bi se bolje i razumili. I onda ja tebe kužim kako malo i to okruženje. Ja moram. Razumiješ i ko je, šta je tu, koja je tu začkovica. Za, a ovo za minu što je bilo danas. Mene nema to sreće, nego je, brate, stvarno mi je... Brate, ja sam s njom bio godinu dana u vezi. I nisam, i tako, znaš kako sam ti ja završio s njom? Ona ti otišla od mene i nisam je nikad poslije toga više vidio. Brate moj. Nisam je posle toga nikad više vidio, znaš. I ona ti je posle toga ušla, ja nisam potpisao gdje zbog nje. I ona ti je posle toga ušla u reality, nikad nisam vidio više. To što se tebi danas desilo, recimo... A voljeli smo se, mi smo posle toga prošli zajedno, bro. Nebitno, mi nismo prijatelji. Ali to, recimo, kod mene osobno, kad gledam čovjeka, je plus. To što se tebi danas desilo, sa mnom... Teško nije bilo, malo mi je pogodilo me. To je kod mene plus. To je kod mene plus. Ja, vidiš, ja sam takav bio. Ja sad imam problem. Ja zbilja danas kad nju vidim i pogleda me i nasmije se i donese ovo ono. Zajeban. Ja nisam dobro, imao pa nešto ne znam, ali mene na ja zajeban. Ja nisam ni gledao u oči uopšte. Ja te na ponos, ja idem do zadnjeg, nema šanse. A isto sam takav bio kod ti. Isto tako. Ja ne mogu da... Naš, ja onda, se, ja meni, tako... meni to već danas nije naš... S tim ljubav ima. To... Ne nosi se baš ljubav. Ali vidiš, meni to... meni to nema veze. I dobro je, ne, meni to plus. Ja vidim kod čovjeka tu iskrenu emociju, te neke stvari. Razumiješ, nije mi za... Da, dobro, proći. Nisam imao problem već. Vidiš, ja se sad napijem. Ja nemam problem. Sam ni s tobom, ni s nekim s kim sam se svađao. No, ja, ne, ja se ne svađam kad se napijem. Prošle godine sam imao čak ni s njim s kojim sam svađao, s nikim nemam problem. Sam Maju poslao jučer i rekao, odi Davidu, zagrli ga, recimo na uku, od mene isprika, šta sam god loše rekao za ovo. I onda se David javio, naš. A prošle godine sam imao par ljudi, gdje sam osjetio ono
loše stvari, to mene kolje. Ja sam takav, znaš. To mene zna. I onda kad se ja na... Ja sad kad se napijem da popijem bocu rakije, ja prvi da nekog izazivam, tebe bilo koga. Šta to mene? Ana spava. Probudila se, probudi. Jede sad kiša. Probudi, jede, igra se. Hoće se igrati sam. Evo, Filip je raspoložen da se igra. Ne. Ja sam. Sam rekao sad. Ne. Da se igra.